Mihajlo, evo nas ovde na stadionu, igra se neka utakmica Pionira, prilika da govorimo o onome što je bilo sinoć. Pratili smo portal, pratili smo statistiku, tamo je ponešto od onoga što je pisalo bilo drugačije, ali zar je to bitno? Ono što je najbitnije je da je Pirot pobedio sa 85-80, a još bitnije od toga da, pa ja se ne sećam kad je poslednji put neka generacija pirotskih košarkaša kada je u pitanju prvenstva osvojila bodove u Aleksincu. Da, čestitke naravno hvala, tebi i tvojim momcima. Hvala, to je tek početak prvenstva. Sami znate da smo dve utakmice, prvo gostovanje i jednu utakmicu kod kuće odigrali na loptu, izgubili, tako da nam je bilo već vreme da se to vrati, ipak treninzima, zalaganjem igrača i radom svih oko kluba smo ipak zaslužili ovako jednu pobedu. Ovo je pobeda koja je više od obične pobede, pre svega mislim da će da nas podigne i da ćemo sa mnogo većim elanom i željom da treniramo i da radimo i da se pripremimo za sledeći meč. Cilj je da ne treba mnogo se radovati posle pobede, trebamo se posvetiti malo više nekim stvarima. Postoji dalje određeni padovi u igri, dobar početak, pa kasnije ponovo ulazimo u neki egal. Ne snalazimo se dobro kod rezultatskog suficita, tipa 10 razlike, ali prelako gubimo tu prednost, to je veliki razlog, ali opet na ovoj utakmici, sem što smo dobili utakmicu, dobili smo iz Kansija našeg Piroćanca koji se oporavio i odigrao je na jednom nivou kako zna i ume, tako da je to je dobra stvar, ali trebamo pokušati da to ne bude samo jedan bljesak, nego bude kontinuitet. S obzirom da pratim sve ono što se događa u košarkaškom klubu, ja vidim da izdvojim nekoliko stvari. Prvo, ovo što sam rekao, teško je dobiti napredak. To je prvo. Drugo, na utakmicu ste otišli sa mnogo muka s obzirom na termine koje imate. Treće, radi se o ekipi koja je u stvaranju. Četvrto, izgubili se dve utakmice na razliku, da tako kažem, na jednu ili dve lopte. Tako da je ova pobeda na neki način sanirala sve ovo što sam pomenuo, uz napomenu da smo dobili jednu ekipu koja će retko gubiti na svom terenu. Tako je, ali znate kako, poraz u Užicu je poraz bio, generalno, mogu li to i drugačije se rešiti. Ali ste ih imali dugo. Tako je, ali poraz u Pirotu od Dunava, to je sudijska nepravda, ja sam to gledao i praćao. A to ti nikad ranije nisi govorio? Nisam i to je, ja govorim šta jeste, znači ne šta sam vidio, šta sam nešto svi videli, mislim, to je očigledno bilo i to je i tekako stvorio neki gnev kod igrača, igrači su poludeli i odigrali u ludilu odličnu utakmicu i dobro trenirali i možda je baš to i dobar potez bio, pa nas je podigo sve igrače, mene, ceo stručni štab, klub, tako da iskreno da budemo, kakvo smo suđenje imali u gostima i kako suđenje imamo do sada u gostima, to iskreno da vam kažem, u Pirotu nikad nismo imali. Ovo juče kažu da je bilo fenomenalno suđenje i svaka čast. I Dimovski, i Mali, to su Dimovski, evroligaški sudije i tako dalje, čovjek je stvarno svirao. Iskreno da budem da sam izgubio, ne bi uopšte, znači i mi i oni su bili zadovoljni suđenjem, to je uspešan i dobar sudija. Tako da mislim da trebamo da se potrudimo da malo više pokušamo da kad igramo kod kuće bude to suđenje korektno, ne tražimo da neko da naginje na našu stranu, ali da bude 50-50 da bi mogli ovo što radimo i treniramo da realizujemo i da pobeđujemo. Tog popodneva i večeri kao Piroćancu bilo veoma značajno, dobro vesti igli Soko Banje, a potom smo pratili sve ono što se događalo u Aleksincu. Jeste da je na statistici bilo nekih grešaka, na osnovu toga je i pravljen onako nadahnuto tekst, ali ajmo tekst neka ostane za uspomenu takav kakav je, s tim što bi trebalo kazati koju reč o samo igri. Dobro, generalno mi smo dobro ušli u meč. Odlično smo ušli u meč ponovo kao i protiv Dunava, imali smo tu seriju, pobjeli smo 8-0. Naravno, ipak se radi o ekipi Aleksinca koji igra na svom terenu, koji ima odlične pojedinice, uspeli su da u nekom egalu bude ta prva četvrtina, bilo je 20-19 za nas, da bi da poluvreme otišli sa 10 razlike. Na statistici je pisalo drugačije? Da, pisalo 8-9, mislim, stvarno su pogrešili i tekako, ali dobro, ko radi taj greši, to je normalna stvar, mislim da svi u principu znaju da ne možemo za jednu četvrtinu da bude 8-9 poena, tako da je to nemoguće, ili 36 poena da primimo u poslednjoj četvrtini, tako da to su greške, ljudi koji rade greše, ali dobro, da se vratimo na utakmicu, bila je ta treća četvrtina, gde smo generalno, ja sam znao da ako izdržimo i ostanemo u bilo kojoj razlici, da budu i dva poena na kraju treće četvrtine, da ćemo mi sigurno da dobijemo tu utakmicu, pre svega mislim da
nama, kao i meni kao treneru je najteži kad smo u nekom egalu na domaćem terenu, ulazi panika, dolazi do nekog gubitka samopouzdanja, to pre svega mislim na ove iz Aleksinca, tako da smo generalno uspeli iskusno, zrelo, imali smo 10 razlike, možda se u jednom trenutku kod igrača pojavio taj strah od pobede, ali dobro, evo to smo prelomili, tu barijeru, idemo dalje, generalno ne bih izdvajao nikog, svi smo dobro odigrali, ali opet vam kažem, to je samo jedna utakmica i pred nama je tek 23 kola i tek ima borba. Da, međutim, to moramo kažem, ja ne znam da li je u statistici to tačno i što se tiče šuta za 1, za 2, za 3 poena, Filipović imao dosta trojki. On imao 5 trojke, da. Da, ukupno ekipa imala 10 trojki, što tako je, već skoro nije bilo. Znate, već smo počeli da igramo malo sa dužom rotacijom, već su počeli ti igrači da prolaze svoje mesto u timu i svoju ulogu, pre svega mislim na Petrovića, znači ne primećuje se kad ušao umesto Rajičevića, uopšte igra nije pala ni u kom segmentu, ni u odbrani, u napadu. Jesu tačna ta njegova 4 koša? Jesu, 4 koša. Što je jako bitno. Da, ni samo poeni, tu i asistencije i taj neki prenos, neke stvari koje se u statistici ne vide, mislim i na Dragaša koji stvarno, koliko god je dao, on je stvarno odigrao. Ali opet vam kažem, ja se sve ok, ali ne treba se mnogo radovati ovome. Mi smo ipak ekipa koja je prošle godine pobeđivala i mi samo želimo da, i to sam stalno pokušao da napomenem ljudima i oko kluba i u klubu i ljudi koji prate košarku, da je treba strpljenje s ovom ekipom, ipak su to novi momci. I ove nedelje ćemo pokušati malo oko tih termina da probamo da dobijemo malo više termina. Mi smo se radovali, naravno, pobedi, ali s obzirom smo strepili dva poraza i jedan i drugi čudni, da. Tako da ovo je stiglo kao melem i zbog toga je pojačalo neko naše raspoloženje i svih nas koji volimo Pirot i košarku i ljudi u klubu, a i vas naravno svih koji ste ušli u autobus posle utakmice. Pa jeste, vi ste znati sami da smo prošle godine su nas mnogi igračima je bilo potrebno sve ovo. Pa jeste, kako da ne, rekao sam na početku da stvarno smo, da nas je podigla ova pobeda, pre svega i momci koji svaki dan su dolazili na treninge sa ciljem i uvek kažem, one ko žele da trenira ima želju da pobedi, tako da je to. I mislim da su oni sve vreme se trudili i trenirali jako da pobede ovako neku utakmicu. Mi smo jedna ekipa koja voli da se takmiči, koja voli da pobeđuje i kao što vidite, mnogo zrelije igramo takmičarske utakmice nego one pripreme. Ovom pobedom ste dali zadatak Piroćancima da se vrate u Halukej, ali ste i sebi lestvicu podigli za sledeći meč. Dobro, ja generalno mislim da mi stvarno imamo dobru publiku i u posljednju utakmicu su to pokazali i protiv Dunava, odigrali su, bila je stvarno dobra atmosfera. Mislim, nemam šta da zamerim publici, vole bi da dođu u istom tolikom broju, pa i ako pokušaju većem, da nam pomognu da pobedimo KK Niš i sve sledeće utakmice koje budemo igrali kod kuće da probamo da dobijemo, jer su najbitnije u ovakvom takmičenju, najbitnije da pobeđujete kući i da zadržite domaći teren. To, statistika i sve ostalo zaboravljamo, važno da je na semaforu pisalo 80-85. Tako je, pa nema potrebe, mislim, desilo se to, da je bila neka tehnički problem, jednostavno vi ovde niste informisani, bili dovoljno, dešavaju se to ljudi koji rade i opet ponavljamo greše. Ali nas je to teralo da strepimo. Tako je, ali imate još jednu informaciju. Naši juniori su na kvalifikacijnom turniru. To sam teo na kraju. Tako je, oni su na kvalifikacijnom turniru, juče dobili Smederevsku Palanku. Danas igraju utakmicu sa Zemunom. Idu dve ekipe od tri u kvalitetnu ligu, tako da imamo i taj dobar rad u tim mlađim selekcijama, tako da počinjemo polako da se izgrađujemo kao jedan klub.